Danas isprobavam gličeve, trikove koje sam pronašao na TikToku u vezi Robloxa. Tako da, ljudi moji, idemo odmah sa prvim TikTok trikom, gličem, kako god. Evo ako prvi glič je kako da imate ogromnu kosu. Znači, video kaže da prvo trebamo da idemo u body scale i da, ovo radi samo na telefonu, ne možete raditi ovo na kompjuteru, zato što drugačije su funkcije na kompjuteru i na telefonu, tako da morate ovaj glič da radite na telefonu. I onda moramo da se zezamo s ovim krugom, vidite tu dole, vidite, mora ovako da ide gore, dole ovaj naš avatar, dobro. I onda spustimo se dole i onda, vidite, i onda je počinje kosa da joj se bukvalno povećava. Vidite, znači, kosa počinje da joj se povećava i vidite kolika je sad kosa, brate. Da vidimo da li će ovo da radi i meni. Idemo odmah u Roblox. Znači, ovako, ona je otišla u, gde beše otišla? U body, a gde je ovde body scale? Čekaj, body style, znači nije body scale, nego body style, dobro. I sada ona se zezala sa ovim, vidite ovako, kao bila je malo velika, vidite ovako, ajde, ja ću da se zezam, evo, dobro. I sada je išla na ovo, i sada kao treba da mi se povećava glava, ajde da vidimo, bukvalno ništa nera, ništa se ne povećava, pogledajte, bukvalno ništa. I čekajte da sklonim praseću glavu, možda zbog praseće glave, evo, sklonimo praseću glavu i evo imamo samo kosu, evo kosa i ajde sklonit ćemo kosu pa ćemo opet da je dodamo, da je kao, evo, evo, uzet ćemo na primjer ovu kosu, evo, ova crna kosa i ajde idemo sad opet, wow, dobro, i onda idemo opet ovdje da vidimo, wow, ne, ovo više ne radi, znači evo, radim isto što je u videu, ali meni se glava ne povećava, tako da izgleda da je ovo bio jedan glitch koji je Roblox popravio, možda ste ovo zapravo mogli da radite pre, ali sada više, dragi moji, ovo ne radi, kao što vidite, mrdam telo, vidite, Sljedeći tutorial nam pokazuje kako da dobijemo besplatnu ne facu, znači da nemate uopšte facu u Robloxu, to je jako popularno, jako puno košta, ali ova gospođa će nama da pokaže kako to da uradimo potpuno besplatno, tako da vidimo. Znači tamo gdje upisujemo šta hoćemo da kupimo, trebamo da napišemo junk bot. To kupili trebamo da napišemo artistic wavy pony i trebamo da uzmemo ovaj od 85 Robuxa. Joj, dobro, super, blago meni, okej. I onda uzmemo, idemo u glave, uzmemo onu vanzemaljsku glavu i onda idemo u body style, dobro, i što onda promenimo u R6 i postane glava. Nema glave, dobro, ajde, sad ćemo da vidimo da li će ovo da radi. Znači, ovako, ovdje napišemo junk bot, dobro, junk bot, i uzimamo ovaj besplatan, dobro, uzimamo to. E, ja mislim da je to ovo, 85 Robuxa, mislim da je to ovo, ok, uzimamo ovo, ako nije ovo, znači, roknuću se odmah. I onda idemo u body style i sada trebamo da kliknemo na R6 i da vidimo, ovo zapravo radi. Ali vidite, viri mi nešto vanzemaljsko ovdje, ali dobro, ne veze. Ok, uglavnom, ovo zapravo radi, ali sada idemo u neku igricu da vidimo da li će ovo zapravo kao da se vidi ili neće da se vidi. Tako da, ajde idemo u Adoptim da vidimo da li će da radi ovo. Znači, ovo je moj normalan avatar, idemo u Dress Up, idemo u My Avatar da vidimo. Ovo ne radi u igricama, kao što vidite u igrici se pokazuje da imam vanzemaljsku glavu, ali ja mislim da je to zato što je ovo R15 igrica, a pošto sam ja stavio da mi je telo R6, moramo da idemo u neku igricu koja podržava R6 Roblox avatare, tako da idemo na primjer u Tower of Hell, možda tamo bude radilo. Okej, ljudi, da, znači ovo radi u igricama koje su R6, igrice koje su R5 neće da rade, tako da, eto, vidi ovo što me gleda, bože. Uglavnom, znači ovo radi, ali samo u određenim igricama, ne radi u svim igricama, ali i dalje vam viri ovdje nešto iz vrata, ne znam šta je to, to ne može da se skloni, tako da, eto, ovo kao radi, ne radi, mislim, radi, ali ne radi u svim igricama, tako da, ljudi moji, eto, to bi bilo to za ovaj glič, zapravo radi, tako da, eto, probajte. Sljedeći glič je Brookhaven glič, da vidimo šta kaže. Glič za koji sam slučajno saznala u Brookhaven, dobro, da vidimo. Prolazite kroz zidove i stvari. Dobro, da vidimo, znači, trebamo da
uzmemo ambulantna kola. Dobro, ambulantna kola. Okej, okay, dobro. Sedite ovde. Okej, okay, sedimo tu. Dobro, skočite. Okej, okay, skočite. Uzmite pištolj, nije bitno koji. Dobro, nije bitno koji. Okej. Okay. I sada trebate da da dođete do kuće, da pucate i onda vi možete magično da ulazite u kuće. Okej, okay, ajde da vidimo da li ovo radi. Okej, okay, ljudi, ja sada hodam u Brookhavenu i šta je ovo, od kad je ovo ovde, majke ti, ovo bio neki skriveni glitch, ovaj skriveni jablić, šta je ovo, košarkaški, šta bre, čekajte, idemo vamo, šta je ovo, okej, okay, nisam planirao da ovo vidim, ali išao sam, teo sam da odem ovde, a znate da je tamo prečica i pok... Ju, šta je bre ovo? Vidite, basket možete da igrate. Od kad je ovo ovde, ljudi? Kunevam se, ovo nije bilo ovde. Ovde je, ovo je bilo otvoreno i mogli ste samo da prođete, da stignete ovde. A sada... Okej. Okay. Pišite mi da li ste vi znali za ovo. Dobro, nebitno. Uglavnom, hajde mi da... vidimo onaj glitch, okej. Okay. Znači, šta je rekla? Moramo da uzmemo ambulantna kola. Dobro, ambulantna kola, gde je to? Je li to ovo? Ja mislim da je ovaj. Jeste, okej. Okay. To, dobro, i sada trebamo da sednemo ovde. Okej, okay. Okay. Jesam seo? Jesam, okej, okay, evo. Znači, sednem i onda trebam da skočim, dobro. I onda je rekla da uzmemo bilo koji pištolj, nije bitno koji. Dobro, bilo koji pištolj, evo. Evo ovaj. I sada da vidimo da li možemo se glitchemo ovde, ovako. Čekajte, hoću da se gličujem tamo gde je ona košarkaška lopta, to jest onaj koš, da vidimo da li možemo da se gličujemo tamo. Znači idemo, pucaš i... Oh, ušla sam unutra! Ušla sam unutra! Oh, wow, šta je ovo? Bez priče, bez moli... Okej, okay, čekajte, znači prvo ovaj glič radi, ovo zapravo radi, ovo je predobro i pogledajte košarkaški teren. Evo košarkaška lopta, evo košarkaška lopta. Oh my god, bože, čekajte, mislim da imamo košarkašku loptu. Evo je. Jo! Šta se upravo desilo, ljudi? Znači, gličovao sam se i sada bukvalno vidite sam hodam. Znači, čekajte, vidi, jo, lebdim! Uzeo sam loptu i onda sam samo odleteo. Znači, ovo je predobro i kada sklonite stvari, vi se vraćate u normalu. Tako da, iskreno, ovo je super. Hajde da se gličamo kod nekog kuće. Hajde da vidimo da li je zaključena ova kuća. Da vidimo, ok, zaključena kuća i gle sad. Idemo ovako, pucamo i... Ušli smo u kuću lagano, ljudi, ovo je predobro, ovo je najbolji glič ikada. I onda ako ćemo da izađemo, opet, znači ovako, stanemo tu, idemo, pucam, pucaj, pucaj i izašli smo. Šta da vam kažem, osim wow. Sljedeći glič je Adopt Me glič i kaže kako da dobijete 1000 dolara glič. Eoj, da vidimo, znači vidite, on ima 25 dolara, dobro. Ok, znači ovako, otišao je u kuću. Dobro, onda je lego u krevet, dobro, uzeo je čaj, dobro, uzeo je čaj. Onda dok spava pije čaj, okej, okay. Skočio je sa kreveta, dobro, otišao je da se kupa, dobro, i dalje pije čaj, okej, okay, pije čaj dok se kupa. I onda je skroz popio čaj i izašao je, dobro, izašao je i sada izlazi iz kuće i evo, dobio je 1000 ro... What? Ok, ajde da vidimo da li ovo zapravo radi. Ovako, znači prvo da vidim da li ja imam sve. Znači treba mi čaj. Moram jedan da kupim čaj. Ja imam 1165 baksa. Ajde kupit ćemo poklone da nemam baksa, 1000 baksa i onda da vidimo da li ću dobiti bakse. Znači ovako, on je legao u krevet i pio je čaj. Evo, ok, znači gde je čaj? Evo ga čaj, uzmemo čaj. Ovako, znači idemo 1, 2... 3, eto, 3 puta sam pio čaj, sada je skočio s kreveta i otišao je da se kupa, ok, take shower, i pio je čaj dok skroz taj čaj nije nestao, tako da evo ja pijem čaj dok ne nestane, evo, nestao je čaj i sada skočio je i izašao iz kuće i magično je dobio 1000 baksa, tako da vidimo da li ću ja da dobijem 1000 baksa, ne, bez veze, ok, nebitno, super je. Sljedeći tutorial, ovo nije ni glitch, ovo je kao tutorial kako da napravite svoje crtane likove Roblox verzija. Idemo na Google i napišemo
pick.rev.me Roblox. Idemo na prvu opciju gde piše Make your own Roblox starter. Ok, idemo da vidimo. I onda kad se to učita, imamo već napravljene opcije. Pick crew me Roblox. Evo to i da vidimo. Tisox avatar kreator, jel to? Da vidimo. Ovo nije Roblox, šta je ovo? Ajmo da vidimo ovaj Roblox Maker. Evo, ovo je malo drugačiji, ali eto, imam, ovo je Bacon, evo Bacon. Evo imamo odeću. Eto, napravio sam svog Roblox Bacona. Neki glitchevi su radili, neki nisu, to je uvek tako. Iskreno, sviđa mi se onaj glitch za Brookhaven, to je fenomenalno. Pišite mi u komentarima koji se vama glitch najviše svideo.